U današnjem klipu šminkamo Anđelu. Dobili smo ovaj komentar u prošlom klipu. Komentar je bio da iskoristimo paletu, ali mi ćemo da radimo full make-up na Anđeli. Imamo i drugu perspektivu Anđele gdje možemo jednostavno da vidimo malo bolje dok ja šminkam. Tako da, nadam se da uživate u klipu i idemo dalje. Ispred nas se nalaze 3 stvarčice koje mi je Anđela dala. U drugom smislu kukuj meni, znači... Ja sama ne znam šta imam ovdje, tako da... Glavno pravilo. Od ne zna šta je šta, kada šta ide, to jest kojim redosledom se ja šminkam. Nemam trunku šminke na faci, tako da će on sve sam da uradi. I samo da mu kažem srećno i da vidimo na što će to na kraju da izgleda. Kloban make-up. sad, krećemo da vidimo šta imamo u necessary. Baby puder. Vidjeli baby puder. Ja ne koristim šminku, ko što većina koristi šminku, ja se snalazim. Ok, ovo znam da je pričala da je paleta. Imamo ova 2 plaga. Ako moji proizvodi prežive ovaj snimak. Kikova maskara, najjača stvar. Big pudding, eyeliner. Bra! To je gusta. Ovdje drčka ona. I obrve. Bela lop. Jo majko, znači, stvari previše. Znači, ovako. Uzeo sam ovo, to je kao neki tuf. Četkica, velika neka, nju neću koristim. Ima ova zlatna, ona mi se više sviđa koristim. Ima W, kao WWE logo, tako to izgleda. Imamo nešto roze, to znam da je rumenilo. Ovo je long lasting eye pencil neki, tako da to će da se koristi. Ovo ne znam šta je, ovo je nešto isto kao liner. Čuti, ne smeji mi se. Kohl kajal. Mini četkica, malo veća i što se kaže taman. Ovo je nešto za obrve, to znam. Ovo je korektor, također neki eyeliner. Aha, lipstick. Karmin. Još jedan karmin i lip line. Aha, ono što ste propustili. Ovo je neki vaš, ovo je Kiko, ovo je za trepavice. Ovo veliko čudo foundation, aha. I naravno palet. Sada krećemo. Anđela, imaš nešto da kažeš prema što započne? Sahrana mi preko zadrgla. Prvo što krećemo je korektor. Nikad me niko nije šminkao, samo da kažem. Za sve ima prvi put. Hej! Ovo se ispravio. Kriva sam. Kriva drina. Ajde. Ljudi, ja pravim fondaciju ovdje. Od čega se gradi kuća od fondacije? Vidi je hijavata, brat. Stari. Pusti mi da šminka. Ja iš. Od smeha ili od tuge? Šalim se. Ajde, volim ja tebe. Čekaj. Ja moram da skontam, da pružim poverenje u šminku nekom drugom. Ja to nikad u životu nisam morala. Sam ja, čekaj. I onda, ali ja i moja klip, kontrola. Ja ne znam to, ne znaš ni ti, ne znamo mi. Znaš li gdje ćeš to? Razmišljam. Dobar početak. Sad koristimo plug. Pokušavam da budem ozbiljna, majke. Daca. Pozdrav za Dacu. Ćao, mama. Dajde, zdravo, dajde. Evo što radim u slobodno vreme. Ti Daca pomogne. Daca gleda i smije se kako te sad šminka. Ona ovo ne bi prihvatila. Ona meni nije dala da je šminka. Challenge 10.000 lajka i radimo Daci šminku njenima. Stavili smo korektor i to za sad ja mislim da je ovako okej. Nakon toga ja mislim da se stavlja puder. Ja ću da editujem stepove i napisat ću šta je prevrnuo, šta... Isto polizao. Ne. Ali izgleda ljudi kao krem, brat. Vidi ovo. To je kao kremić. Kako gulica. Stani. Ljudi, ako vam se svidi moje šminkanje, otvorit ću Dave šminka, izgledat ćete kao prava šumadinka.
prvi put je neko šminka. Šminka mi to baš poverenje meni, ono kao Nema ludilo, veze. kao ludilo, znaš. Sve još nisam završio. Veselo majke. Ona je vidio ikad. Kažem ne gore žmuri. Tako mi je polu otvoreno oko. Mina u komentarima, znači, ako si sad ne smiješ, nećeš nikad. Tada! Kako ne vidim se pola usne. Sljedeće, ovo, dalje si mi lepo. Jesu. Pa daj se vrtaš. Pojde četki. Jolele, hororčina, brate. Može da glumi sljedeću Samaru u hororu, brate. Nisam crna više stane. Ne mogu se ozbiljiti. Možeš da glumiš japanskog duha, ovo. Sad koristim ove mučenike. Gledao sam na TikToku kako rade konture, tako da imam ovdje. Konture. Dobro. Respekt, vidi, sada više nije skroz pela, sad je Eurokrem. Ako volite Eurokrem, to je to. Začelo. Pravi mi tu. Nije dugo. Evo, pogledaj sad. To je već malo lepše. I na kraju... I na kraju nanosić. Da dobijem malo boju, vidite kao meni. I ja mislim da je to. Sad idemo na rumenilo. Šta je to pacan? To sad hoću da radim obr. Ne. Ništa ja. Stani! A vi ste preko Kako je spalo, volite ne pita. Pa mislim dobro. Mislim malo si potegao ovu. Joj. Sljedeće, power pose, vidi se koristi, pa ja to malo čitam. Ne mrdaj. Ne želim tu radim na Michael Jacksona. Pa kad si se smijela, postaneš kinešče, brate, aj. Ode mi sva vrat, gledaj. I šta sad ću sa svetlo malo da pređem? Da ne izgleda kao zombi. Spasio sam je. Kako me? Imaju šljokice. Neću to ovdje. Vau! To sam to podradio. Eto i zombija u Princezu. Evo je Elaine, što radimo sljedeće? Moram da budem ultra mirna. Nije otvorio, moj. Kako tvaraš očinu? Elaine da pokvaram. Evo dobili smo malo pomoć od Anđele, pošto ovo je crklo, ne može se otvori, dobili smo samo brown boju. Da ja ne tražim 2 sata, eto dala mi ona to da mi pomogne. Idemo sad sa Elaineom. Kolicama. Okej. Da otvorim oči. Dobro, na daljinu vidim da je lepo. Ajo! Kako se tužam. Long lasting eye pencil. Odlučio da mi skopa oči. Nice. Nemoj se smiješ, oči su. Oči su. Ali ne da bude sad ovako, sad ti jedno crninu. Jel to to? S mukom, znači nema šanse da odradim to. Vidiš iz daljine, izgleda ok. Ovo znam da žene, ono, gledaj. Joj, kako majko. Znate, da padne mi ga. Gledaj. Ja moram da trepćem. Kako se osjećam danas. What the fake ili Pearl Pear? Pearl Pear. Da, mnogo. Stani. Oko usta. Eto koliko sam vežan. Opustio sam ruku i spalo, evo.
Ja mislim da je to to. Evo kako Anđel izgleda. Liči me da nije. Ništa lično, mama. Vidi se. Joj, koliko eyeliner. Joj, koliko šta... Joj, koliko... Stani. Pazi, na daljinu izgleda super. U blizinu. Ljudi, da vidite reveal. Kaka sam lepa. 10.000 lajka i radimo Dacu, njenu mamu. A 5.000 lajka i Anđela radi mene. To mogu odmah. 10. Ne, Samo 10. Samo 10. Samo 10 lajka. Ne, ajde se nađemo na sredinu. 100 lajka i Anđela mene šminka. Tako da šerujte sa svima koje znate. Hvala što ste gledali, nadam se da ste uživali u klipu. Ako imate neku idejicu, slobodno stavite komentar. Anđela, imaš nešto da kažeš za sebe? Preživala sam i nije mi iskopao. Igrali smo Xbox na mojoj faci.